челлендж. Моника, прва окрячеш круг. Не, не желим кактус. Али шлак ću rado pojesti. Ne, ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od hubabube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Yeah! Mislim da će to biti jako ukusno. Awesome! Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota! Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš? A ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Što? Što si uradila? Sad mi je celo lice lepljivo. Prestani da se smeš. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igla, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. E, mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jo, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Neren dati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijatno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre, mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani i dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jo, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. E, više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada?
Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da, baš sam htjela da dobijem ove manšmelo u štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni! Ok. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Bingo! Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatnije. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! A! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakoliko. O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio. Koliko dugo sam čekala to. Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumene oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno je ukusno. Lopov, zapravo vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa, u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O, ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo.
Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I malo sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonom unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. A, pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. Ha, to su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam. Mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko. Smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to. Završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Deni, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Puh, dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipsova. Ne završavaju se. To sigurno ima stotinu. Blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurno sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Oh, kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Ogo, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Ne, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti. Ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo. Ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Deni, dođi sebi. Moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako. Treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste videli. Garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivine da se popnem na vrh. To je to.
Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo te zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Ja od Deni ima samo jednu, to je smješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam htio da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta te radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Ogo, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Ogo, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. E, sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti 100. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? A, moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspjelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Bako, prestani da se igraš. U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. Pa to je lako, barem za mene. A žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak, naravno, treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa, skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Jill, obriši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim, u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde, ostalo još malo.
uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma, vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. Rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Poslednji sastojak je tajni. On će dodati sjaj mom jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast. I poslednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi, ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo, Viki, vreme da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumem zašto tako sjaj. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svima očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa dve mutilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. E, sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. A već sam ih probala. Divno. Šta? Da li još uvek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge već spremna. Sad je treba lepo servirati. Zašto ne bih uzela crni tanir? A šlag će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okej. Da. Odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bajkine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Jill, gde su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? Nisi mi sad potreban. A evo nudla. Sad ću napraviti vafle od njih.
Pogledajte, ispalo je kul. A, ne mislim tako. Nikad to ne bih pojela. Ovo je ni za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo, prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Fuj! Odvratno! Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Oho, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo nije samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. A šta će biti ovaj put? Želim krofne. Dajte sve od sebe. A, krofne ću brzo spremiti. I ja isto. A, jao. Krofne znači... Okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti Oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa Nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja, jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gde je? O, evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe i čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola. I namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni manšmelu kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću manšmelu u kesicu i stisnuti ga kroz rukicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je poslednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne. Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih posklem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. A ništa, razumem sve. E, sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne, ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne. Tačno. Evo ih. Hej, nemoj da mašaš sa tim, to je opasno. Pogledajte kakva lepota. Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem Nutellom. A Viki, vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Annie. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i ludo ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila šef Annie. Čestitamo joj na pobedi. A je li neko sumnjao da ću pobediti, a? Wow, Annie je kupila sebi novi auto. Izgleda super. A evo Wednesday u svom novom autu. Hej, ima iste auto kao ja? E pa ne, to si ti kupila iste auto kao kod mene. Devojke, nemojte se svađati. Vaši automobili izgledaju super. Šta ima veze koga je prvi kupio? O, očigledno, počinje izazov. La
la la, stigla je moja poručbina. Šta je izmislila? Je li to ukras auto? Tako je. Imat ću šareni auto poput jednoroga. Samo ću okačiti mekani tepih. Treba zalepiti tepih na svu površinu auta. Ne želim da imam iste auto kao kod Wednesday. Neću zaboraviti ni na točkovi. Zar može jednorog biti bez roga? Naravno da ne. Eto. Wow, Enid, tvoje auto izgleda ekstra. Wednesday, jel ti se sviđa? Jel se šalite? Neću ni da komentarišem to, ali imam ideju. I ja ću srediti auto, ali u svom stilu. Samo treba poručiti sve što mi treba. O, kurir je stigao. Da li u redu izgleda bledo? Da, to je Quentin. Radi kod Drakule. Hvala, Quentin. Dakle, šta imam ovdje? Crna boja u spreju. Odlično. Sad ću brzo farbati auto u svoju omiljenu boju. Ova bela boja je grozna. Gotovo. I naravno mi trebaju neki ukrasi. Želim da imam auto vampira. Quentin me inspirisao. I najvažnija stvar, zube i očnjake. Moje auto izgleda tako strašno da čak oduzima dah. Joj, kako sam lijepa. Jau, kakav je to mrak. Strašno. Vance, Dan i tvaš auto izgledaju super. Ne svađajte se. Enid, jeste li to opet nešto poručila? Ma neke sitnice. Samo nekoliko igrača kada mi unutra ne bude dosadno. Samo ću staviti tepisi preko sedišta. Joj, kako mekano. Ne smijem zaboraviti ni na zadnje sedišta, jer imam puno drugara koje se može voziti pozadi. Mislim da će im se svidjeti. Također ću staviti futrolu za volan. Sad je mekan kao i ceo moj auto. Odlično! I moj omiljeni Hagi-Vagi. Nijedno putovanje ne prolazi bez njega. Treba staviti što više svega slatkog i mekanog. Tako je. Ostalo je sasvim malo i moj auto će biti spreman. Wow, Enid, baš si dobro sredila auto unutra. Šta? Neću to tako ostaviti. Moje auto će biti još bolji. Taman si mi malo crni tepih za moje sedišta. Stavit ću što više crnih jastuka i svog omiljenog Hagi-Vagija. I obavezno treba navlaka za volan. O da, to izgleda baš stilski brutalno. Ostalo još par dodira i to je to. Zalepit ću par slepih miševa i paukove mreže. Okačit ću svog prijatelja, zove se Jack. Jack je mnogo dobar. Zatim ću staviti poklone od roditelja, lobanju i pauka, tako je. Jao, naježim se kad pogledam sve to. Oj, je li to još jedan tvoj prijatelj? Da, to je Ben. Malo je smršao. Wednesday, to je baš u tvom stilu, svaka čast. Kakav je to užas? Je li to danas noć veštica ili šta? Ajoj, skloni ga od mene. Wednesday, šta to radiš? Popravljaš nešto? Stvar, daj mi taj ključ. Požuri, ne budi lenja. Hvala. Wednesday, šta to radiš? Hoćeš nam reći? Izgleda da ne. O, Enid, čao, kako si? Wow. Wednesday nam nešto pravi tu, ali još ne znamo šta. Ma sad ću vam reći sve. Stvar, treba mi ključ. Hej, a gde je stvar? Naći ću te ja. Uopšte nećeš da radiš, baš si bezobrazan. Jednom sam te zamolila da mi pomogneš, ne možeš ni to. Gde si? Neću te grditi, obećavam. Pa dobro, možda samo malo. Izađi. Jao, nema je nigde. Čekajte, kakva je to gužva na sred ulice? Čudno, šta gledaju svi? Enid, šta se dešava ovdje? O, čao, Wednesday, stvari, ja smo otvorili salon lepote u Gepeku. Jel dobar? Šta ste otvorili? Izdajce. Dugo nisam sekla svoje ruže u Gepeku. Uradit ću to dok imam slobodno vrijeme. Joj, moje ruže tako lepo mirišu. Moja mama bi bila oduševljena. Mislim da ovdje nedostaje samo moj omiljeni zec. O, Wednesday, šta radiš ovdje? Fuj, tvoj zec je previše beli. Fuu, hajde da vidiš te u mom Gepeku. Hoćeš?
Naravno. Super, pa Wendy pravi žurku. Šta imaš tamo? Stani, moraš zatvoriti oči. Okay. Nema problema. Imam ovo. Obožavam iznenađenja. Jao, Enid, neće ti se svidjeti takvo iznenađenje. To izgleda jako gadno. Jao, pa da, šta sam drugo očekivala od GPK Wednesday? Enid, pazi se, bit će veoma strašno. Wow, šta je ovdje? Nešto meko. Kako zanimljivo. Wednesday, nemoj da mi govoriš, hoću sama da pogodim. Već sam uzela nešto malo i mekano. Je li to igračka? Čekaj, pa šta je ovo? Uj, to je nešto ljigavo. Rekla bih da je to zmija, ali odakle ovdje? Jel da, Wednesday? Dobro, predajem se. A, kakav užas. Jau, to su pacovi zmije. Wednesday, kako si mogla? Super. A Wednesday će sada svirati svoje violončelo. Odavno sam htjela da čujem to. Kakav užas se to čuje. Isključite, samo Enid može da sluša takvu muziku za mučenje. Ovo neću pustiti čak ni najgorem neprijatelju. Dobro, što sam uzela sebi nove zvučnike? Bob, hajde da im pokažemo pravu muziku. Oho, je li to muzička bitka? Cool! Šta će odgovoriti Enid na ovo? Šta se to čuje? Kao da se mačke deru? A, to je Wednesday. Uplašila si mi sve drugarice. Možeš li svirati tiše? Šta je to? Stvar? Jel se to ti čuješ? Učila sam te da budeš mirnija. Mislim da zvuči baš dobro. Čak mi se igra uz to. O, Enid, dobro priznajem, ima nešto u ovoj melodiji. I meni se igra. Devojke, super. Svidjelo vam se nešto zajedničko? Muzika vas je okupila. Ja ću prvi da okrenem krug. Super, dobio sam sladoled. Blago meni. Kate, sad je tvoj red da okreneš krug. Šta mi se vrti u glavi? Šta sam dobila? O ne! Zašto mi takva kazna? Paprike su jako ljute. Neću moći ni da osjetim ukus torte. Da, tvoje torta sa svakom paprikom izgleda sve opasnije. A sladoled će učiniti moju tortu još lepšom. Zato što je lep i ukusan. Mislio sam nešto, napravit ću kulu na vrhu svoje torte. Moj sladoled je taman u kantici. I bit će dobro da učinim tortu još višljom. Naprimjer, uz pomoć kuglica sladoleda. Ovo, kako je visoka! To još ne znaš koliko je ukusna. Sad ću probati pače i detaljno ti opisati ukus. Savršeno. Kao što sam i mislio, to je vrlo ukusno. Kate, možda i ti želiš da probaš? Naravno da hoću. Hoćeš, ali nećeš dobiti. Šta će ti moje torta kad imaš tako veliku tortu sa paprikama? Počni da je jedeš. Nadam se da neću napraviti požar ovdje. Poželi mi sreću. A, goru mi usta, kakav užas. Neću pojesti više ni mrvu. To je stvarno mučenje. Jel tako? Onda ćemo morati da iskoristimo krug sa kaznama. Da vidimo koju ćeš kazno dobiti. Tabasco. Morat ću da učinim tvoju tortu još gorom. Pomoći će mi u tome tabasco sos. Šta to radiš, stani? Sad je postala crvena. Kakva noćna mora. Sad ću sigurno izgoreti. Ako dođe do požara, ti ćeš biti kriv tome. Juj, kako ljuto. Ne osjećam usta. I još ti ide bara iz ušiju. Oh, mislim da odlećem. Gde? Ko će da jede tortu? Očigledno, ovaj put moramo sami zaustaviti krug. Učinit ću to zatvorenih očiju. Šta je to? Majoneze, kiseli krastavci? Ne planiram da pravim salatu. Morat ćeš. Ja ću sigurno imati sreće. Da vidimo. To nije fair.
Hajde ponovo. Ne, sve je fair. Ako budeš varala, izvadit ću kruk kazna. Pa, gde su moji čokoladni pokloni? Obožavam Nutellu i Bueno. A ja ću morati da spremim najkaloričniji hamburger na svetu. Majonez je odvratan, kao da sastoje samo od masti. Ali Nutella je super. Mogu je jesti za uvek. Kako da iscedi majonez na tortu? Tako je gust. To je još jedan dokaz da je veoma masan. Awesome! Imam jednu ideju. Nutella je također gusta, tako da mogu da premažem celu tortu. Ovako, prekriću je celu. Izgleda prelepo. Okay. Ostaje mi samo da rasporedim krem po torti. Tako će biti ravnomerna ukusna. I ja moram da probam. Joj, sad sam sva u čokoladi. I to je super. Barem nešto lepo ću pojesti danas. Glupi majonez još uvek neće da izađe. Hajde! Konačno. Ali izgleda odvratno. Bingo! Nešto nije u redu sa mojom tortom. Mislim da nije dovoljno ravna. Moram da proverim. A ja ću ti pozajmiti valjak da bih rasporedila majonez. Shvatio sam šta nije u redu. Na vrhu sloj mora biti malo uži. Šta je to? Odakle je ovdje? Majonez? Kate, mislim da znam ko je kriv. Upropastila si mi tortu. Zašto si mi stavio teglicu na ruku? Više nećeš da mi smetaš. Pomozi mi da je skinem. Nemam vremena. Moram da ukrasim tortu čokoladicama. To je inače veoma odgovoran posao. Ispalo je savršeno. A kako ja da stavim krastavce? Ovaj zadatak je teži. Pogotovo kad imam samo jednu ruku. Vidi kakvu tortu imam. Tako je čokoladna, tako velika. I ja želim takvu tortu. Daj mi da probam. Ja ću ti dati svoju. Tvoju? Čak izgleda odvratno. Ne, bit će mi dovoljno mog čokoladnog čuda. Kako je ukusno. Prijatelji, svima savjetujem da probate ovu divnu tortu. Moram i ja da probam. Mislim da neće biti toliko srećna. Trebalo si vidjeti svoje lice. Imam užasnu tortu. Fuj. Šta ću dobiti ovaj put? Oho, šećerna vuna. Odlično. Nadam se da ću ja dobiti nešto ukusno. Jao, to su samo male svećice. To su svećice koje ćeš morati da pojedeš. Ja ću gledati i smejati se. Okay. Dobro je što sam dobio šećernu vunu. Mogu je ne samo pojesti, već i napraviti od nje pravi brkovi. I ne samo brkovi, još i bradicu. Sad sam gusar. Ipak šećerna vuna je odlična stvar. Ukusno i što je najvažnije, jako zabavno. Slažem se. I ja sam probala vunu. Nadam se da ti ne smeta. Stvarno je ukusna. Ukusna? Kako si smela? Vrati mi sve što ti uzela. Nisam te dozvolio da diraš moju hranu. Sad ću da ukrasim torticu. Svaki milimetar vune je veoma bitan. Mogu napraviti neke lepe figure od vune. Zečeve, pa čak i patkicu. Izgledat će super na moje tortici. Pa, sad je vreme da probam ovo čudo. Veoma ukusno, kao što sam i mislio. Torta sa svećicama je cool, ali kako je jesti? Izgleda zaista dobro. Priznajem to. Slažem se, torta je cool. Sad će zapaliti sveće. Biće još bolje. A sad ih možemo ugasiti. Misliš da je to smiješno? Zbog tebe se upalio alarm. Sad ćemo se pokvasiti. Joj, šta sam uradio? Ne vidim ništa. Glupa voda. Tome, to je sve zbog tebe. Dobro je što barem torta nije povređena. A moje jeste.
ali i dalje jako ukusna. Awesome! Sad ću ja da probam svoju. Osećam svećice, ali i torta i dalje ukusna. Zadovoljna sam. Izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će najbolje natrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravila sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ma ko nam kaže to? Osećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još, bit će moja? Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku? Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jo, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi pera pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropacila svoje crteže. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprostiš sa svojom crtežom i ne ga ću uništiti. Znaćeš kako da se smeješ, Samanti. Ne, nemoj. Tako je, tako je i treba. Chelsea, što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež, ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Okay. Ali mogla si i bolje da nacrteš. Ok, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš sama da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jau, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vrijeme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. What? Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kaku. Jau, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Maria, zašto ti spavaš? Ne spavam,
Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka. To znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo, Mary. Kako? Jao. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreći i ispostavit će se da je to samo čokolada. Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, a ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro natrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. Ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i sama izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Yes! Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta, Mary? Jo, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi, Chelsea, kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo, Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Ko je maca? Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. E, sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica, da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To, sad je ovaj mališa moj. Joj, opće. Izgleda da je se vratila moja deća alergija na mačke. Opće. Pa dobro, nema veze. Mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ova vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Šta više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete, vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo. Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da ketchup može da zameni boju. Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje. Tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jao, tako je se brzo završio, ali nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje sosovima tako uzbudljivo. Jao, svi crtaju baš lepo, ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež.
miriše baš lepo. Verovatno je i ukus dobar. Jao, kako su ukusni. Zašto bih slikala sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtenje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Jao, propastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Meri, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa, nećeš dobiti ribu? Ups! Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam.